I dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Danas, kao što vidite, po naslovu radim osobe koje mene nerviraju. Mene uglavnom dosta osoba nerviraju, tako da hajde da pređemo na prvi tip. Jeste štreberi, znači, bukvalno to je nešto najgore. Ljudi, okej, ja shvatam da neko bubajući to sve, ali da ti ne daš da te neko, možda nekom znači tvoj jedan odgovor, ili, brate, barem se ne ponašaj kao štreber. Jo, nastavnice, pa mogu li ja da odgovaram? Što pitate ove koji nemaju pojma? Stvarno, molim vas, mene pitajte. Ja vas mnogo volim, vi ste meni omiljena nastavnica. Ništa ne uče. Bože, nastavnice, dajte mi jedan, pa dajte mi jedan. Ti to hoćeš od mene da prepišeš? Skloni se. Nastavnica od mene hoće da prepiše. Mislim, stvarno nema smisla ovo. Nema smisla. Osobe koje mnogo lažu. Znači, i to bukvalno smo zacrtali, ali bukvalno, zato što znate i sami, nemam šta da vam pričam, uglavnom vidjet ćete moj skeč. Pa znam da su sredan zaljubljenih. Pa da, ja imam dečka. Pa nisam ti rekla zato što to se desilo pre neki dan, ono, pa da radi dan zaljubljenih. A tebi će dečko kupiti poklon. Pa i meni će. Da, da. Ko ja sam prešle, da večno s tobom pleše. Pošto nemam dečka za dan zaljubljenih, možeš da mi odglumiš dečka. Neka hvala, ne želim ispalu i šamar. Samo želim da ti pođem u gleticku. Okej, definitivno nemam dečka za zaljubljenih. Znate, onaj tip osobe koje uopšte nije šaljiv i non stop su, da kažem, nadrkani i onako šta god da kažete, a vi u stvari imate na umu da njih zasmejete, taj tip osobe će da bude sovano kao, nije smiješno, a možeš barem da se nasmiješ, iskreno. Jo, slušaj, imam jedan mnogo dobar vic, brate. Slušaj, jo, zamisli jedna sova na grani i kaže u, a druga sova kaže idu pičku materinu, uplaši me. I ti misliš, čekaj, da ću ja da se smijem na tu glupu šalu? Mislim, ono, bože me sačuvaj. Imaš li neku bolju foru u životu? Šta ti radiš osim da smejavaš ljude? Jesi ti bolesna? Osobe koje te iskorišćavaju. Naravno, sve nas to nervira, ali uglavnom, od kad sam sad postala youtuberka, dosta me piti kao, mislim, ajde, okej, shvatam, ovo je moje bliske, kao može reklama. Mislim, stvarno, brate, ono. Bože, koliko ja malo imam followers na Instagramu. Samo 500. Ja, pa da, ja vas se družim sa Anom, mogli bi da je pitam? Nema veze što se nisam javila godinu dana, sad ću baš da pitam kao, ej, gdje si, zaboravila si me, šta radiš? Kao, promenila si se? I onda će vjerovatno zbog toga da mi da reklamu, mislim, stvarno. Evo, baš ću sad da je napišem. Neće da mi da reklamu. Ljubomorni ljudi, znači, nema tu više šta da se priča, ali sve u svemu znate da ljubomorni ljudi žele sve da urade, samo da vam pokvare dan ili već raspoloženje, šta god, ali uglavnom to izgleda ovako. Ej, jel si pogledala moj novi klip? Znaš kako je dobar? Bukvalno, znaš koliko sam se potrudila. Ana, jel ti znaš koliko su tvoji videi cringe? Bože, ja nikad ne gledam tvoje videe. Tebe gledaju samo deca od 5 godina. Strašno, ja stvarno ne mogu da verujem. Mislim, mogli bi malo nešto ozbiljnije da pričaš. Ana, sad sam se vratila s roditeljskom i srela sam jednu mamu i reče mi da njena ćerka gleda svaki tvoj klip. I baš je oduševljena. Koja? Se ne zove možda Mina? E da, Mina, mislim da se tako zove. Joj,
ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ukoliko jeste, lajkujte, šerujte i komentarišite. I naravno, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!